Za sve skijaše obezbedili smo dve staze Tornik i Čigotu, na kojima ima 30 cm utabanog snega. Pored toga u funkciji je još i bob na šinama. Za prva dva dana ski openinga skijanje je besplatno, dok za subotu i nedelju dajemo popust od 70% na ski karte. Takođe, u toku sezone imat ćemo i 4 promo vikenda, gde ćemo davati 20% popusta na trodnevne i četvorodnevne karte. Prvi ski vikend je 25. januara. Što se tiče prirodnog snega, to ja ne mogu da kažem da li će ga biti ili ga neće biti, ali mogu da garantujem da će sistem za veštačko osnežavanje raditi punom parom kad god to budu vremenski uslovi dozvoljavali.